Au! Moje, fair igrači. Fair play. Sam vično odgledao. Au! Sidi nekog fair play. Bravo, Esa. Bravo, bravo. Aj joj, uzeo sam te bio. Sine! Ničaj! To je bio spektakl za kamere sam. Može! Aj. Gledaj sad, ovo je taktička izmjena. Ovo se još nije vidio na snimcima, izvodni. Ovoga još nije bilo na snimcima. Bravo! Bravo, ali. Nije. Nije. Još nije bilo na snimcima. Bravo! Sine, sačne ne bude. Ajde. Šta ću to? Šta ću? Bravo, Esa, manje kocke. Davaj. Manje kocke. Ovoga kupu ured drži. Bravo, majsteri. Au, sad pogodi go. Odbada. Nije faul, nije. Dobro, to su još neke stvari prije. Zahrđalo više. Boce, Isu. Ja bi to prvi povređeni sa ovih terena. Au, je dobro, dobro. Sine, gotovo. Jesi ja ovako izveo, ja promašio. Gledaj se što, gledaj. Još dva, jedan. Osima. Jel go? Go, Sine, i to. Jel go? I pauk, sve ošlo tamo nekano. Ne pusti, bariš jedan za Ivanova. Ivanovski. Tu sam. Bravo. Nisam ja. Bravo. Prije sam spagao, bojte. Slabo, izvini, slabo, previše naprijed. Ajde.